Devetočlana ekipa planinara iz Niša, nakon puta dugog 240 km, kojim je nekada, povlačeći se prošla srpska vojska u Prvom svetskom ratu na putu do Krfa, vratila se u grad. Planinari su se okupili ispred komande kopnene vojske i vratili repliku zastave drugog pešadijskog puka prvog poziva knjaza Mihajla, koju su sve vreme nosili sa sobom, a koju im je predao komandant kopnene vojske, general potpukovnik Milosav Simović. Kako kažu, celo putovanje je ostavilo lep utisak. Sve je proteklo i bolje nego što smo se nadali, vreme nas je poslužilo. Za mene najveći utisak je ostavila poseta Pećkoj patrijaršiji, gde nas je vladika Teodosije primio i održao molitvu za nas, znači za našu ekspediciju. I poseta Krfu. Mi smo na kraju odlučili da, to je van plana, mi smo planirali do Skadra da dođemo i onda smo odlučili da odemo ipak na Krf, da zaokružimo celu tu priču. Staza je bila jako naporna. Svakog dana se pešačilo od 35 pa čak što više do 48 km, ali smo negde onako kao naši preci, ne svi junački to izneli. Ekipu je činilo 9 članova, od toga 6 je konstantno pešačilo, 4 muškarca i nas dve cure. Članovi ekspedicije su sami, pešice, oslanjajući se samo jedni na druge, prešli preko Prokletija do Skadra i nastavili dalje do ostrva Vido. Pa zaista mogu sa ponosom da kažem da je ekspedicija marš, mi smo ga na kraju nazvali hodočašće, stazama slavnih predaka u čast stogodišnjice albanske Golgote, koja je krenula iz Niša pre desetak dana, u potpunosti uspela, da su svi članovi ekspedicije izgurali marš, da je tu bilo 240 km pešačenja, da smo prešli sve one usputne tačke koje smo zamislili. U albanskoj Golgoti tokom zime 1915. i 1916. godine stradalo je oko 240.000 srpskih vojnika i civila.